Seljački život je lijep. Dobar dan svima, koliko god nas ima, dobrodošli u moju malu pečenjaru, pecaru, kako god to neko zove. Nekolicina vas je tražila da pokažem cijeli postupak pečenja carskog mesa na ražnju, od samog soljenja do, ne znam, vrtenja, nemam pojma, uglavnom svega po nečega, svega, svašta nešta, tako ćemo reći. I ja sam taj video već snimio, ali nisam ga objavio, zato što je moj brat taj dan kad smo pekli meso slavio 60. rođendan i onako, bila je baš opuštena atmosfera, nije bilo prestrašno, meso smo ispekli odlično, jer za neke stvari ne moraš biti pametan, samo ti treba iskustvo i u biti ja ću od onog prošlog videa i ovog današnjeg videa složiti jedan video zajedno. Tamo ću uzeti neke stvari koje su bile ok, jako puno stvari ću obrisat. Znači moj brat ima rođendan, bilo je Valentinovo i stvarno je bilo ono jako opušteno. Ne bi volio to pokazat svima, baš neke detalje. Nismo se potukli, nismo niš, bilo je pjesme, bilo je emocija, bilo je suza, bilo je smijeha, bilo je svašta, ali ajde, nećemo. Nije sve za javnost, tak ćemo reći. Pa ajmo danas ponovo, opet imamo jedan party koji nije danas, sutra je i treba nam meso, znači moja draga je izrazila želju da meso bude pečeno jedan dan prije, za svaki slučaj, pošto se to može i hladno jest, ljepše se reže nego vruće i tako to, ali nema veze. Tako da pečemo danas, pa uz Božju pomoć, živili, normalno treba meso, treba mazat, kvasit, kako to neko kaže, zaljevat da ostane sočno, tako i ovaj što peče i njega treba zaliti tu i tamo da ne pregori od temperature i od toga svega. Čuvajte se, vidimo se u nastavku, nema labo. Živjeli. Evo ga, Bubi naša ga soli Buba. Imaš neki tajni recept koliko soli? Odokativna. Mora biti neka ljubav uključena u to soljenje ili samo želja po mesu? Bitni su ti pokreti rukom, morate dobro obratiti pažnju kako ona njega trlja. To baš ga trljam na Valentinu. Ljubav bez presedana. Šta ti je dao? Dobro je to. Ne traviš. Ne traviš? Sigurno? Da. Evo, to su godine iskustva u trljanju i soljenju. To je to. Što Slovenci ne znaju. To Šokica zna. Život je kratak, prase se peče, a meni će batak. Neka sve ide u tri materine, neka sve ide u tri pizde materine. Jedna od bitnih stavki je da se vam meso okreće, znači u smjeru sata, kako bi rekao, kazaljki na satu. Zašto? Meso se znoji na ovoj strani gdje se grije. I kad se vrti na ovu stranu, znači ta masnoća koja izlazi iz njega se non stop razljeva po njemu na ovu stranu gdje se peče. Ako ga vrtite kontra, ta masnoća curi i najčešće tu kaplje, dole kapljače i tako, ali to neki stari majstori kažu da to mora biti tako. Eto, ako su oni nalagali mene, ja sam nalagao vas.
Od Đenke ostali su samo dugmići. Kad pečem meso, ja ovako, recimo ajde sad govorimo o carskom danas, znači ja si uzmem jednu metalnu posudicu, sad ću vam pokazati, i unutra stavim malo masti, malo vegete i dodam malo mineralne. I to tu uz vatru se fino ta mast otopi, napravi se kao neka blaga juhica i onda imamo ovaj bok sa krpom, to je jedna stara stvar, i umačem u tu juhu i mažem po mesu. Evo, da ne pametujemo puno, znači žar ja stavim u biti malo u luk, zato da mi ove hladne dijelove tu grije i s ove strane tu. Znači meso stavite, počnete ga peći ne naglo, znači morate moći držati ruku ovdje, ali se meso mora polako ugrijati. Ne valja ga zapeći odmah, ja mislim da god peče carsko meso ili bilo šta na ražnju i tako, zna te stvari, znači nema veze koliko je velik komad, može biti pile. Znači ja stvar koju god pečem otprilike grijem sat vremena. Nakon sat vremena mora biti vruće, ali još uvijek morate držati ruku na njemu. I onda polako krene pečenje, znači nije bitno koliko velik komad pečete. Ja svaku stvar pečem otprilike minimum 4 sata, nekad, minimum, tak ćemo reći, minimum 4 sata, u prosjeku i pile pečem 5 sati, neke veće stvari i 6. I uvijek bude u redu i kod kostiju bude pečeno i svugdje, znači kod takvih stvari ne smijete žuriti. Danas prošlo je sat vremena, znači vidimo da je meso polako promijenilo boju, počelo je kao malo tamnit, zgrijano je dobro, znači još uvijek mogu držati ruku na njemu, ali lagano puri. Tako da sad ćemo početi polako približavati vatru, znači malo ćemo ju približiti i onda čekamo idući sat da vidimo šta se događa dalje, ali znamo šta će se dogoditi, počet će se peći. Draguške. Sretan vam dan, zaljubljeni. O, hvala Bogu. To je moj dan, jedan red je moj. Što? Jedan red. Hitno te trebamo. Ajde. Sve mi vidi, čekaj. To povratna embalaža. Pravo staj zaleže. Ovaj je dobar. Razlika je očigledna. Ma daj! Nek se ovo sve ispeče, valja nešto pojesti da ne budemo gladni i da se ne bi prekobacili prije reda. Evo ga, prošao je novi sat. Znači, lijepo se peče. Što sam vam zaboravio reći, ako imate osjećaj da se vam previše peče, možete uvijek žar odgurat nazad, što je logika. A mi ćemo sad malo, ne puno, malo bliže staviti. I držimo uvijek vatru lagano za ove krajeve. Sad kad stavite ruku, ovo sve lijepo puri. Sad će se ta vatra polako malo i smiriti. I tu smo stavili kotlić. Ništa za nas. Čuki ćemo skuhati jelo da i on uživa.
Ništa. Kad bude nešto novo, u biti prilike kroz sat se opet čujemo. Nekad me neki ljudi pitaju kako se ti da to raditi. Mislim, najlakše je taj komad izrezat napola i staviti u rernu i ne moraš maltene ni gledat. I za otprilike 2 sata, 2,5 sata je to gotovo. A ovako, kad ti se moraš zajebavat, ložit, pa drva, pa ovo, pa ono, pa vam, pa tam. Pa ja svakom kažem, ali to ima svoj čar. Kak se ti da gledat u taj komad mesa 5 sati? Dragi moji, pa mi smo milijone godina gledali u vatru i u komad mesa. To nam je u genetiki, to se nam svima da. Još eto, kad imaš čašicu dobrog vinca domaćeg, puno je lakše. Ali u svakom slučaju, ja ovo mogu raditi svaki dan, cijele dane. Daleko od doma i od Živite. sreće. Noći kad sklopim umorne, u san mi dođu tambure i rani konji izdavi. I tako kad počne meso fino kapat od njega, donesete si neku tepsiju, stavite ispod i znate šta ide dalje. Kad se nakupi malo, pokazat ću. Evo, prošlo je 3 sata kako pečemo ovaj komad mesa. Ja imam jednu staru vilicu. To je vilica stara, ja ne znam koliko, ali je jako stara. Moj djed ju je još koristio. I ja izbodem meso. Tako da vam u biti, zašto ja to radim, da ne puca koža toliko i da taj saft iznutra curi u tepsiju i onda ga možemo jesti. Treba paziti, ali voli to malo i špricat. U biti može se to napraviti malo ranije, ali eto. U biti ja ga bodem kad vidim da mi koža počne pucati. I vrani konji izdavi. Jure dok se ne razdani, jure kao nekada, meni više nikada. I nema ljepšeg kad je ovako usran dan, ko što je danas. Pada kiša, vjetar piri, hladno je. A ti unutra, u zavjetrini, pržiš meso. To je to. Evo čisto jednu stvar da vam pokažem šta sam ja napravio. Znači, ja sam pečenjaru zatvorio sa ovim zelenim, kao geotekstil nešta. Tako da, evo, tu je taj prolaz. To mogu isto zatvoriti tako da se šuljam unutra van, a ovo sve je zatvoreno, tako da je unutra zavjetrina. Da nisam to napravio, malo bi bio problem. Ajmo pogledati izvana. Znači, gore sam ju zašio za te grede, zabio sam sa kajlicama, u 2 sloja je ona napravita i dole su kuke i stavio sam cijevi, tako da to više ne moram ni skidat. Po ljeti jednostavno ju smotam i objesim ih tu gore. U jesen ili kad počne zima ili neko loše vrijeme, počne pirit vjetar, samo ju odrolam, zakvačim sve dole i bude nam unutra ugodno i fino. Znači, u biti trenutno nije baš za kratke rukave tu unutra, ali eto, s nekom normalnom vestom možeš komotno funkcionirati tu. Tako da,
zavjetrina je zavjetrina. Ko što je ovaj ja rekao, mi smo najjača nacija, Balkanci, najjača nacija, ali ubi nas promaja. Prešli smo, evo, 4 sata se negdje ovo peče. Prigrnit ćemo žar bliže. Ajde. I ova drva. Neću uložiti više. Mislim da je sasvim dovoljno. Evo. I sad ćemo ga peći još otprilike sat vremena, ali ću nakon pola sata recimo još žar približiti. U biti pokazat ću vam šta ću napraviti. Ali poanta je da ga pri kraju ne forsa. Ali možete ga jedino zapaliti, a ne možete ga ispeći. Zato što je, kako da vam kažem, debel je komad. Mislim, ne govorimo sad o svinji, ali polako i s užitkom, to je poanta svega. Šoferska je tuga pregolema, jer kuće kuva, a rezervne nema. Šoferska je tuga pregolema. Evo ga, sad ćemo vidjeti čemu služi tepsija. To je samo za one što ne znaju. Utrljate kruh. Evo, vidi ga. Mirkić, šta ti kažeš na ovo? Odlično. Vidimo se kasnije. 4,5 sata od kako ga pečemo. Još ćemo malo privući žar. I još uvijek ne stavljamo ništa pod meso, nego samo približamo. Šta će nama šoferima kuća, Evo ga. aj kad je naša kuća. Curi svugdje jednako. Samo opušteno i samo lagano. Kod ovakvih stvari nema žurbe. Ovu stranu ćemo samo malo dodati. Ajde. Zato što je tu najdeblji komad. Da ovu stranu najviše grijemo. Ovamo je malo tanji. Ovamo ide malo sporija vatra, ovamo malo žešća. Gledaj majko kako znaš, kako znaš, kako znaš. Za šofera da me daš, da me daš, da me daš. Gledaj majko kakav je, kakav je, kakav je. Napio se rakije, rakije šljivove. Gledaj majko kakav je, kakav je. Ajmo. Zadnja pola sata, znači ovo sklanjamo. Četiri i po sata se ovo peklo do sada. Sklonit ćemo ovo drveće tu sa strane. Sad nam više ne treba vatra. Sad ćemo žar staviti ispod, direktno. Da ga zapečemo. I to bi polako, mislim polako, to kad se ovo završi, znači neke pola sata, to bi trebalo biti kao gotovo.
Sad ide onaj pravi miris pečenja, znači kad to kaplje na žar. Ako vam plane nešto malo, ne morate se sekirat, nije to ono da će sad se nešto strašno desiti. Nego sad ga čisto ono zažarimo totalno. Koža je još uvijek, ja volim kad je kožica mekana da se može lagano jest, da nije ona da lomi zube. Sad će ona malo još pustit, mislim malo će steći i onda opustit i to će biti perfekcija. A ovo što nam je ostalo velikog, što nije izgorilo, to ćemo staviti tu na vrhu, nek se izdimi. Evo, vamo gdje je za čuvku, hrana se kuha. O, tako. Znači, ja uvijek volim imati kad šta god pečem, ja si u jednom ćošku uložim vatru, da uvijek imam žari u rezervi ako Bože ne daj zatreba. I to je to. Ništa, sad ćemo to ostaviti nek se vrti, pa pri kraju ćete vidjeti kako je to ispalo. Kaki je finalni proizvod. Daj kruc. Evo. Ali što morate znati jednu stvar, ako vam gosti zakažu, vi ste sad računali da će ručak biti jelo, nećemo reći ručak, jelo, u 3 popodne ili u 4 ili u 5 i oni kažu mi ćemo doći u 7 umjesto u 5, na laganoj žari vi to možete držati i do 7, 8, 9 navečer, neće se osušiti, ali bit će toplo kad skinete. I vi ćete biti malo pijaniji nego 2 sata prije. Ali to nije bitno u ovoj priči. Tako da, to je to, vidimo se kad skinemo stvar sa ražnja. Nama kasne 2 sata, svi, tako da i mi ćemo biti, u biti mi nećemo kasniti 2 sata, mi ćemo biti brži od njih 2 sata. To je to! Već me zabrinjava, sa 40 ja izgledam ko stara poljava. Taman sam se s kolegom napričao. Gotovo je ovo. Maknut ćemo u žar odatle. Sa 40 ja izgledam ko stara. Jedna prednost ovog rosare ražnja, neko kaže ja volim drveni, istina je drvo je drvo, rosra je rosraj, ali ova šipka ga peče, grije još iznutra, što drvo ne radi. Tako da. Ko stara poljava. A svorika rakija miriše na drvo. Ovo ćemo ostaviti čisto trenutak, sam malo nek se ocijedi, nek odahne dušu, stavimo u tepsiju i nosimo u kuću. Kad se oladi, režemo i spremno je sutra za serviranje. Zato što to je u biti za sutra. Eto,
To je to, dragi moji. Kome je jutro, ja mu želim predivno jutro. Kome je dan, ja mu želim dobar i vrhunski dan. Kome je veće, ja mu želim dobro večer ili laku noć. Čuvajte mi se, ostanite mi živi i zdravi i volite svoju obitelj. I dobar tek.